Lignislav, jesi li dobro? Tako je, žvači i gutaj. Tako, je li ti bolje? Bolje, bilo mi je sasvim dobro dok mi nisi ubacio tu ubojitu hranu u kljun. Ali morao sam. Suviše je opasno loše svirati klarinet u divljini. Moglo bi da privuče morskog medveda. Morskog medveda? Misliš kao oni koji ne postoje? Šta to govoriš? Ne postoje, to je samo legenda. O ne, Lignislave, morski medvedi postoje. Tako piše u Koreliru. Udala sam se za morskog medveda. Da, piše u Zoni sumraka. Morski medvedi i bajke postoje. To je nešto najgluplje što sam u životu čuo. Možda jeste glupo, ali je i tupavo. Patrik je u pravu, Lignislave. Morski medvedi nisu za podsmeh. Jednom sam upoznao jednog tipa koji je znao nekog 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 tipa koji je znao brata od strica jednog tipa, a taj tip je znao tog tipa, a taj tip je onda znao tog brata od strica jednog tipa i onda je taj... Upravo si! Trebalo bi da budemo pazrivi. Šta više, ispričaj mi šta sve ne treba da radim da ne bih privukao morskog medveda. U redu, to lako. Nemoj da sviriš klarinet. U redu, šta onda? Nemoj brzo da mašeš baterijskom lampom. Lampe su njihova krana. Šališ se. Ne lupaj nogama, shvata kao izazov. Da. Nastavi. Nemoj da jedeš sir. U listićima ili na kockice? Na kockice. Da, i? Nikada nemoj da nosiš sombrero. Nakrivljen. Ni cipele. Ni suknju. I nikada. Ikada. Nemoj da kreštiš ko šimpanza. Neverovatno mnogo stvari može da izazove morskog medveda. Grozni su. Odjednom imam osjećaj da smo svi u opasnosti. Zašto? Ne znam, imam takav osjećaj. Ne. Da. Ne. Lignislave, nemoj. Šta da radimo? Morski medved će sigurno dođi da nas pojede. Ne brini, nacrtat ću protiv morskog medvedji krug u pesku. Bravo veliš, svi kažu da je to jedina odbrana od morskog medveda. Tako ste naivni. Uradio sam sve što privlači morskog medveda i ništa se nije dogodilo. Da morski medvedi zaista postoje, zašto se jedan od njih nije pojavio? Možda zato što nisi nakrivio sombrero na desnu stranu. Oprosti, baš glupo od mene. Ovako? Ne, ovako.